Imam sekund vremena da vam preporučim naš... Jaja šejk. Imam 3 sekunde da vam preporučim... Ej, jesi li čula? Šta? Pa vožd je stigao. Stvarno? Ej, jesi čuo? Šta? Vožd je stigao. Stvarno? Hej, jesi li čula? Vožd je stigao. Stvarno. Ej, si čuo? Šta? Vožd je stigao. Stvarno? Si čuo? Šta? Vožd je stigao. Stvarno? Si čuo? Što? Vožd je stigao. Opet smo mi iz obezbeđenja najbolji. Dali su mi 10 sekundi da vam preporučim, ali boli me ovo.